realizacije jednog dela projekta koji sprovodi gradska uprava, odnosno konkretno sektor za deću i socijalnu zaštitu, mislim da se tako zove. To je nastavak projekta iz prošle godine gde su od Vlade Republike Srbije dobivena određena sredstva za rekonstrukciju dečjih vrtića i sami znamo da je od tih para vrtić, ovaj Prvomajski cvet prilično rekonstruisan i stavljen u funkciju. Mi smo i prošle godine kao Dom zdravlja bili u ovoj priči sa delom ovog projekta koji se odnosio na unapređenje reproduktivnog zdravlja mladih žena. Prošle godine to nije prošlo, prioritet je dat vrtiću. Međutim, ove godine smo imali tu sreću da je ovaj naš deo projekta prošao kod ovog Ministarstva za socijalno staranje i mi smo dobili za ovu namenu nekih 4,5 miliona dinara, 3.700.000 je finansiranje od strane države, a nekih 800.000 je učestvovanje lokalne samouprave iz budžeta. Tako da smo već pokrenuli proceduru, ona je pri kraju, za nabavku sofisticiranog ultrazvučnog aparata koji će koristiti služba za zdravstvenu zaštitu žena. U žargonu se to zove 4D ultrazvučni aparat. Dakle, njegove performanse su takve da može u znatno ranijoj fazi trudnoće da otkrije neke anomalije kod ploda kako bi se blagovremeno preduzele odgovarajuće preventivne mere u cilju pre svega zaštite same trudnoće i ploda. Nadam se da će ova nabavka uspešno biti realizovana. Grad Pirot je ovlašćenjem preneo na Dom zdravlja obavezu da sprovede ovu nabavku. Finansijeri su, već sam ih spomenuo koji, i ovo će biti i tekako povoljno, dobro, pre svega za naše mlade pacijentkinje koje zbrinjavamo. I kad pogledamo s te strane, ovo je i u neku ruku najskuplja oprema koju Dom zdravlja ima u svojim kapacitetima. Mi smo i u prethodnom periodu uspeli da od tih donatorskih sredstava iz gradske uprave nabavimo takođe ultrazvučni aparat. Stalno pričamo o tom zanavljanju medicinske opreme. Ta oprema se troši, raubuje se, osavremenjava se i zato je neophodno njeno stalno zanavljanje i redovno servisiranje.